drago mi je da budem ovde u privatnom centru Dimitrovgrad. Mislim da je bitno da istaknemo da su otvorili ovaj privatni centar tek pre nekoliko dana. Ima kapacitet za sada malo više od 80 migranata i izbjeglica. Čuo sam da će doći do povećanja tog kapaciteta uskoro. Želim da istaknem da je Evropska unija izdvojila sredstva zajedno sa vladom Nemačke za izgradnju ovog centra. Ovo je jedan deo velikih projekata Evropske unije za pomoć Srbiji u suočavanju sa velikim izazovom koji predstavlja talas izbjeglica i migranata. To predstavlja veliki izazov za Srbiju i za celu Evropu. Smatramo da je zadatak delegacije Evropske unije u Srbiji da koristimo sve moguće instrumente Evropske unije da odgovorimo na adekvatan način, da reagujemo na adekvatan način na sve vrlo legitimne potrebe komisarijata za izbjeglice, ministarstva za rad i zapošljavanje. I u okviru toga ne samo da smo bili u prilici da finansiramo izgradnju novih objekata, rekonstrukciju i rehabilitaciju starih objekata, već takođe smo bili u prilici i još uvek nastavljamo sa finansiranjem tekućih koštova i troškova više od 10 prihvatnih centara u Srbiji.